Я смеем. Очень. Седи, молим те. Ja sam htjela da ti kažem da... Stani, jel? Stani da ja tebi kažem nešto. Gotovo je. I bilo je gotovo, ali... sad je gotovo za pravo. Sve mi se vratilo kad sam saznala da će Spasa da postane otac. Bila sam besna, a sad sam samo tužna. Što si tužna? Pa žive čovjek, zdrav, prav, hoda. Pa ništa mu ne fali. Jo, jebote, Đorđe, ja mislim da ja volim Spasu. Ja volim ludog Spasu. Jesam ja luda? Ja moram nešto da ti priznam. Ja mislim da volim Vanju. Kako moja baba Kalina kaže, Vanju iz jeretičke porodice. Jesam ja luda? Ali ona najbolje zna kako je Esma stradala. Bolje nego što misliš. Kako? Ona će moju Danu, molim te lepo, da plati. Daj ovo, prozi. I šta je rekao? Samo sekund. I on. Šta je? Sakri se. Možda nije on. Sakri se glavu, ajde. Da ću se zakrenuti. Sakri se. Brže. Evo. Sekund. Izvolite. Oteli su ga ljudi koji su na izborima protiv njega. Razumeš? Oni koji ne žele da on bude sad tu. Ma nema šanse. Pa Avramović. Da. To ću vam i dokazati. Samo čutite. Ja ću lepo da otvorim račun u švajcarskoj banci i sve ću lepo da prebacim. Hvala ti, Leno, do neba ti hvala, evo ti ovo. Dobro, i samo punomoće da popišete. Čekaj bre, to je ono oko čega se Bojan nervirao i nije bio za to. Stvarno, šta da vam kažem? Onda se spremite da sate i dane provedete u banci. Ja stvarno ne razumijem, nisam do sada zaslužila vaše poverenje. Čekaj, šta ti je, šta se ljutiš odmah? Pa kažem samo da Bojan nije imao sa tim problema. Prošli put, mislim, umeđu vremenu je bio s tobom, pa ne bi bio s tobom da ti nije verovao. Pa tako, pa u ostalom ne mora on uvijek da se pita. Pa nema. Tako, ajde, daj mi to. Ne to, daj mi da potpišem. Ajde. Zbunili ste. Da, ja ću otvoriti to, ovaj prvi papir. Da, tu dole, u desnom. Ovde. Tako, evo. Šta nismo ovdje radili? Šta? Da smo nikad vodili ljubav ovdje kod tebe, Valentina. Budalo, polako. Ovo je to za pacijentkinje. Ma nemoj. Ja znam ide za pacijente, ja sam sve... Ja, pa dobro, to baš kad moram. Što, što da ne? Osim ako ne kriješ nekog ispod kreveta. Jaoj, pa ti si mene provalio. Kome ti rado dajko? Ti jedna otirača upeglana. Otirač? Otirač? E, fartovim! Znači, razbaj! Oj, Dušane, ja ne mogu, čopar sam. Stoj! E, uđi slobodno. Jel smo se dogovorili, momčilo? Da. Znači, ne može da vam bude bolje ako ne pijete lekove. Znači, evo. Planirala sam da ona ima viziju gde se ti nalaziš. A Avramovića sam već optužila za otmicu, znaš. Pa ti reče da ne lečiš pacijente, a? Život priča svoje priče, ja pevam ih. Kažu da mnoge liče na jeftin stih, ali ima priča jedna što samo moja je. A kažu, život ume svašta kriti, nikad ne znaš ko će biti onaj koji će te voleti. I kad misliš da će sreća s nekim drugim biti veća, ne zaboravi. Kolo
sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Kolo sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Moja ljubav. Ja ne znam šta je mene život učio, kad volet nisam sveo, a voleo, kad nisam tebe dušo, ja sačuvao. Majko, dođi, dođi. Čuo sam šta si pričala u toaletu. Šta si čuo? Čuo sam sve šta si pričala sa Božom i za vaš sramni plan. To si ti nešto pogrešno razumeo, sine. Mislim, Boža stvarno nije u selu. Men Boža otet ili nije otet? Hvala Bogu da nema nikoga. Nije. Otišao je na odmor. Ti si gora nego ikad što si bio. Mene je sram pojede što živim pod ovim krovom sa tobom. Pa kako možeš, kako možeš? Moram, sine. Ne moraš! Moram! Ne moraš, veruj mi da ne moraš. Svi po selu su poludeli, ja patim. Simona ne zna šta će sa sobom. Danica poludela načisto, a Filip? Nemoj da mi ga spominješ, molim te. Danima ga nema. Ko zna gde se smuca? Slušaj. Ako Boža sutra se ne vrati u selo, ja ću u mesnoj zajednici svima da kažem šta ste radili. Ljub. Ne smeš. Zaklinjem te. Nemoj. Ne. Nemoj, zaklinjem te. Mojim zdravljem ma te neću, zaklinjem. Ma, ne, ma neću da te slušam. Ma neću da... Si, ma manipuliše. Sine, ti hoćeš da ja umrem, sine. Ma neću to da slušam. Ne padam više na to. Lepo ti kažem. Ne bude li Boža sutra došao, celo selo će znati šta radi. E, dobar dan. Tu me čekaj. Vraćam se. Soba broj 10. Zvolite ključ. Persida, vreme je da prekinemo ovaj krug laganja. Vidi, ispričat ćeš mi sve. Ili ću da napravim takvo sranje, pa ću svima da ispričam sve o tebi. E, ja sam. Slušaj, imam problem. Samo mi nemoj reći da te Rosa zvala s još jednom ludom idejom. Ne, nije me Rosa zvala, samo molim te, reci mi da ćeš ostati pribrana kad ti ovo budem rekao. Jo, Kosta, ne mogu više, poludeću, dosta mi je svega. Ej, saberi se, saberi se, saberi se. Neću. Jel shvataš da smo na korak od miliona na našem računu? Ajde, govori. Slušaj, bio sam kod Zore u ambulanti, tamo je bio momčilo. Kao davala mu i neke lekove da pije. Pa sam ti rekla da je tvoja medicinska sestra sumnjiva. Ne, nema veze sa njom. Izgleda da je on počeo opet nešto da njuška. Vreme je da ga opomenemo. Misliš Gordan? Slušaj, angažuj odmah našeg saradnika. Gordana mora da se uplaši. Okej, okej, zovem iz ovih stopa. Ajde. Čujemo se. Thank you.
I tebe je neko uznemirio. Šta je bilo? Ne pravi više budalu od mene. Znaš sve o mojoj majci, a ćutiš sve vreme. Ne kopaj po starim radnama, gledaj u budućnost. Pa, i potrebna sam. Ti si mi potrebna za Božu. E, što se te šarade tiče, tu pogotovo neću više... Branislava, molim te, imao sam jedan razgovor sa majkom, pa bi da ga završim. E, imam ja da završim sa tvojom majkom nešto, ali ću posle. To budi sigurna. Boga mi, majko, ozbiljno ti se drma tlo pod nogama. Sve zle sile su se urotile protiv mene. Da. Sve su te zle sile u tebi, majko moja. Nego, šta je sa Božom? Sine, pa ti ne razumeš. Pa mi smo porodica. On je tvoj brat. On mora da postane odbornik. Mora! Pa ne mora. Ništa ne mora. Optužuješ Avramovića, pravite ceo ovaj cirkus, da bi iskamčili neki glas. Sine, ne razumeš. Vidi, ja imam plan. Sve je dogovoreno. Kad se završi izbori, mi ćemo svima da objavimo da je to bio nesporazum. Nećete. Nećete. Ne zanima me ništa. Ni izbori, ni vaše ludilo. Ako se Boža ne pojavi do sutra, prijavit ću vas policiji. Nećeš loviti, sine. Hoću. A znaš zašto? Zato što mi je dosta da neko drugi pravi sranja, a da ja moram sve to da gutam. Sa tim je gotovo. Jel ti jasno? Božo, promjena plana. Molim! Ma doviđenje. Ja ne znam kada će ovi ljudi da shvate da mi ne glasamo u ovoj opštini. Kad su ti izbori uopšte? Ma za nekoliko dana. Čekaj, a što to tebe zanima? Tvoja informisanost je na nivou pećinskog čoveka. Ti znaš kakva je moja informisanost. Pa dobro, evo, kaži mi, koliko ima grana vlasti? Dečko, pomešao si poznavanje prirode i politike. Stani, Dano, stani! S kim si se čupala, brini? Ona će, bre, meni da kaže da sam ja Rado Dajka. Pa što ona misli da ja ne znam da je Avramović kindopovao Božu, bre? Nađa, preuzmi tetku, sredi frizuru i šta još može, ja ću gorda. Godi! Jo, pa šta je problem danas? Kako doživeti katarzu i potrošiti što više para? Opet izmišljaš reči. Katarza. Došla sam da se šminkam, a ti da me snimaš za moj novi video. Šminkaj se kao da bereš par iz drveta i zaseni sve. Wow! Napokon nešto smisleno u današnjem danu. Ne brini, Nađa, tebe nećemo snimati zbog neujednačenog tena. Hajde malo da ga osmislimo, koncept i... Šta će meni koncept, jesam prava? Jesi, jesi. Tako lepo, dragane, nema ona nikoga. Kofa! Kako ti ono pevaš? Moja Mara nema mane. To, Maro, jao, ali vidiš kako pevaš kad uživaš u ljubavi? E, da mi je da ti izgužaš ovu posteljinu sa ljupčetom, pa da umrem sreće. Aj si luda da nas Dara čuje da dobije moždani udar. Šta ti je, bre? Jeste, ta ne bi umrla ni od udara groma i frizura se ne bi pomerila. Mm. Mm. Mm.
Kuku, šta piše? Organski avokado. Mm-hmm. Pa to na sve liči osim na avokado. Cepa švarglo, jao. Nemoj bre, Elena, da sazna. Najbale smo obe. Meni ovo dođe koleg za smirenje. E, mala, ne muljaj po glavi. Ne muljaj, neću nove ideje. Ali samo jedno. Sama si rekla lek za smirenje. E, ja sam smislila. Ti, Maro, treba da se udaš. Da onaj Ljuba konačno skupi muda i da te zaprosi. Pa nije stvaru šta me gledaš, imam i ja dušu. Šta miš da te odvorim ovako dok ne odakneš papke? Dobro, šalim se malo, nego treba ti muž. Dobar muž, zaslužila si posle svega. Si totalno poludela. Možda bre treba da ima nekog reda, imam čerku, gocu, treba da se uda, imam Bojana, treba da se ženi. Me gleda narod da se smeje, kaže vidi babu poludela, obukla belu venčanicu i to dugu. A ovamo troje izrodila. O Bože, dragi. Mm. Ako hoćeš avokado, tu ti je. Misliš švardokado? Ovo se ti smeškaj, sad ćeš ti da vidiš što će tvoja Drina dati. Alo, Ljubo, Drine. E, slušaj, imam nešto važno da ti kažem. Ne, doću ja posle kod tebe u pansion. Nego, Mara ima jednu želju koju samo ti možda ostvariš. Ajde, bre, sve ću da ti ispričam kad dođem. Ajde, već ću. Ko? Ti što mi je držao da bacim ovo sranje, miriši na brku. Ne, Gordana, nema više što smo probali, probali smo. Znači, ništa. Ne, ma nema više. Imaš samo ove šolde malo. To. Eto, ništa. 3, 2, 1, idemo live! Nema, nađe, ne mogu da je nađem nikako. Ne javlja se na telefon. Dobro, bre, Danice, jel ti vidiš da mi ovde radimo nešto ozbiljno? Mislim, te to tuđa patnja, to loše raspoloženje, to je tako 20. Tačno, bre. Danas je lepota najbitnija dana. Zdravo, dragi moji pratioci, dobrodošli u tutorial Šminkaj se kao da bereš pare s drveta i zaseni sve. Čak i ako nemate mnogo para ko ja, pokazat ću vam kako da izgledate kao da ležite na parama. Priđi. Dakle, nakon što nanesete eyeliner, stavljate maskaru pokretima gore, dole, gore, dole, da svaka bude odvojena. Jer ako su spojene one, plaču vam. I to nećemo, da? More, plaše školski sistem za tobom, da se ja pitam, ti bi bila u trećem razredu osnovne. Snimi dalje. Dana ima super trepavice. Maši. Šta je to, bre? Ja ne znam, 20 poruka ti je stiglo. Ako možeš, reši te notifikacije i ako možemo da snimimo normalno. Šta je, Gordana? Šta ti se skočopizdila? Ne sviđaju im se tvoje trepavice što plaču? Sviđaju im se, bre, trepavice. Ništa nije. Ajde, nemoj da brinete ništa. Šta je bilo, Naco? Ugužvi sam. Dobro, slika, ti i Viktor stojite. Šta, ne razumem? Dobila sam je s nepoznatog broja. Neko me prati, Kaća, sigurna sam da je to on. Ma, nema šanse. A kako bi saznao da si u selu? Ma, to je neko drugi. Nema šanse. Problemu sam, razumijem. Moram da bežim. Ma, zapala si za oko nekom seljaku. Ono, slikao te i poslao. Ma, oni tako muvaju. Ti si sad ekspert za seljačko muvanje. E, slušaj. Mikiću, dođi. Nemaš i druge ljude u ovu. Pazi sad. Si ti meni jutros rekao da je onaj lik što centrira trap, šta god bilo, tražio nađen broj i našao. Vidiš? Paranoična si, ej. Ajde, idi i radi, ne luduj. A možda ti je ovo znak da se maneš veroučitelju. Dobro, idem da pozdravim Đorđa. Ajde. Ima onih situacija u životu kada se naše sumnje sruše i kada nas sve činjenice demantuju. Ipak ovog puta je samo Nađa u pravu. Onaj od koga se toliko skriva je veoma blizu. I da, on je poslao poruku. I neko koga već znamo mu je pomogao da sazna gde je.
Dobar dan. Jel imate zakazano? Ko ste vi, izvolite? Mi smo igrači. Molim? Mi smo igrači. Igrači, može jedno šišanje, a? Odlična ideja, evo, možete vi kod Danice, vi možete kod mene, mislim, možda nemate mnogo kose, ali mi imamo jednu tehniku kad šišamo da... Mi volumiziramo, znači... da to bude, onda... Ajte, vi sedite tu, sad ću ja odmah. Ti normalan, more, kako to pričaš s njima, pa nije ti ovo Beograd, nemoj se zajebavaš, da su ćelavi. Pa baš zato, jer ti hoćeš da oni... izvedu neko ubistvo nad nama ovde. Zašto naša šefica drže u četku? Are Gordana, pusti tu četku, viš da nema kose, šta ćeš da češljaš? To su oni. Momak, aj ti kod mene. Znači, koji oni? Igrači, to su igrači, to su oni. Pa jeste. A da je Nađa ovde? Ona bi se sada oduševila što ona voli to masa sa što manje mozga i još manje kose. A izađite napolje. Napolje, bre, kad sam rekla, izađite napolje odmah! Ajde, zvaću policiju napolje! Jel me čujete, bre, napolje, znam tačno ko ste! Ajde, zvaću policiju, bre, prebiću vas! Napolje, izađite! Znam ko ste, znam šta radite, bre! Ajde, napolje! Izlazi! Ideš mi, mater Gordana, ti nisi normalna. Stvarno, bre, Gordana, pa ti ako nastaviš ovako da nam izbacuješ mušterije, od čega ćemo da živimo, ima svi da nas ogovaraju po selu. Prete. A ko ti preti, Gordana? Hoće da me odvedu. Ko more da te odvede? Ovi. Gde da te odvedu, Gordana? Ali neću moći. Mislila sam da se nećeš vraćati. Gde ti je telefon? Tu je, zašto? Zato što sam te zvao tri puta, ti se ne javljaš. Menadžer nije tu. Čekaj, kako nije kad još uvek rade? Ne znam. Ićemo sutra. Bitno je da imamo punomoća. I da račun u Švajcarskoj napokon otvore. Hajde da proslavimo kao nekad. Još samo jedan potpis. I sav novac će biti naš. Neko će videti. Ne mogu da budem miran dok ti to ne potpišeš. A s njom možeš da slaviš, jel je? Sa mnom ti treba krađa veka. Hajde, prekini više da me maltretiraš. A ti prekini da si igraš sa mnom. Punomoć je na moje ime. Sve je na moje ime. Ako nastaviš tako da se ponašaš, ništa nećeš dobiti. Jel ti to meni pretiš? Samo ti vraćam za hladan tuš. Šta si mislio da možeš da prođeš nekažnjen? Pa nisi mi ti Keo pa da mi doraš kazne. Ti Keo nikad nisi ni imao. A koliko se sećam, Rosa je umela da bude gruba. Gruba si ti kučka. Jesam, zato što si ti majna. Ozbiljna sam, Kosta. Ako ne raskineš sa Zorom, imaćemo velikih problema. Šta? Ukreni, obrni pare su ipak zajednički. Pa baš zbog toga, neću da ih delim. Šta sam se džabe ovoliko mučila da bi ti uživao s nekom drugom? Ti uradila ono što sam ti rekao? Naravno da jesam. Još malo i tom kretenu neće pasti na pamet da nas dira. Ti kao da imaš neki gen za ružno. Oterala si ove onako simpatične momke, a viđaš se sa onim mečkastim novinarom. Jel ti njih znaš? Ne, u tom jeste problem, bre.
Kad smo snimali video, počelo su da stižu te poruke. Pisao mi je neki igrač. Progoni me, stalno mi šalje poruke. Jao! Tako su i mene progonili krajem 90-ih. Ma ceo Beograd je hteo da spava sam. Viki, bre, ozbiljno sam. I onda ovi uđu i kažu, mi smo igrači. Jesu oni igrači, Đoku mog. Ovaj jedan ti je igračko Cristiano Rolando, ali zralje. Eto, toliki su ti igrači. Misliš da nisu došli zbog mene? Pre Gordana, pa ko dolazi u sred dana u salon da ti preti? Jeste, stvarno. Mislim, možda su samo neki trolovi sa interneta. A bre, ja sam imala osjećaj. Imala sam osjećaj da su u blizini. Da će svaki čas taj igrač da se pojavi da uđe u salon. Razumeš? Da, no. To je to, verujem. Da. Da ja njoj dam jedan Xanax. To su oni. Daj malo rakije i probaj da je nakovrđaš kosu ako možeš i mozak, bilo bi dobro. To su oni, Viki. Ma ne, ma to je. Verujem, verujem. Znaš kako si lijek. Polako sam. Da. Jako si lijek. Ma dobro, znam. Ništa, nemoj da brineš, sve će biti u kosu. Da ne brineš. Lepa. Maro, sestro Mila, imamo veliki problem. Mislim da je Gordana skroz odlepila. Jesi je beška. Ljudi moji, ovaj glas se nema. Hvala Gospodu i hvala Branislavi. Hvala mu što je uslišio naše molitve. Ama kako uslišene kad se nije ni vratio? Čekajte, a da nije on pao u tu prugu? Išao. Čekajte, ljudi, to znači da njega nije oteo Avramović? Nego koga je oteo? Pa jedino je Avramović imao neku korist od toga da Bože nema pred izbore. On i Simona. Simona mu radila u glavi kad je šurovala Zdanicu. Tako, tek sada bude kad je s njom u javnoj vezi. Ljudi, Vidi, piše u pravilniku, pa mi moramo da prijavimo da mu se nešto desilo. Sad će izbori, šta ćemo sa izborima? Jesmo rekli da nećemo ništa da prijavljujemo. Boža se vraća kući pre izbora. Je lijepo Branislava rekla da ga je videla na pruzi. Šta to znači? Se vraća kući. Jeste, stvarno, ako je to Branislava rekla, to je 100% tačno. Nikad neću da zaboravim kako je pomogla ovoj moj rođak i od kad je progovorila. Pa kad me zove, toliko priča, krv mi krene na uši. Ona mora sad sve da ispriča, sve ovo što je ćutala do sad. Treba mi tiramisu za sto broj 6. Pa gde se sad vataju da mi je znati? Jel mene tražiš? Jeste, tiramisu. Gde je ona uštogljena kovrđava žirafa? Vanja. Otišli da baci džubre. Pa, svaka ptica svome i ja. Šta je to? Kako šta? Pa torta. Jel ti misliš da će mene da odljuti jedna tortica? Mislim. Pa ćeš ovo da jedem pa da se ugojim pa niko da me ne gleda. A lako je tebi, Đorđe. Meni je lako. Jeste. Meni je lako. Imaš kaću. I ona ti prvo plače na ramenu, posle ima se smeje među nogama. E sad si stvarno... Dobro, jesam malo pretjerao. Koliko puta treba da ti kažem da mene Kaća ne zanima? A zanimaš me samo ti. Hoćeš utujiti to više u tu tvoju tvrdoglavu, jeretičku pintaru? E, kad smo kod babe tvoje. Ljubomora. Reč o tri sloga i pojava u tri faze. Osjećaj ugroženosti, ljutinje i napada. Ipak srećom sve to samo u Vanjinoj glavi. Jer tortu za nju je napravila Kaća. A ponuda koju će uskoro dobiti od Đorđa mogla bi da iznenadi više nego bilo šta drugo.
Ajde, bre, Dano, šta radi? Ne, more, stani nešto ovde oko suva. Ajde. Ajde ti deliš. Delim. Ajde. Daj, bre, nemoj cigaru odmah. Svarno, bre, mnogo pušiš, Dano. A, bre, nerviram se, nervozna sam. Znam da je štetno, ali ajde, to moram, jebi ga. Ajde, deli, molim te. Svarno smanji. Pa cepaj onda. Ajde, ajde. Evo ga. Znaš koliko treba da podeliš? Otprilike. 14, nemoj otprilike, bre. E, tako i sad 7 puta tako. 7 puta. Jeste, 2. Čekaj, šta kažeš? Samo ih oterala, tek tako. More, vikala je, svega mi na ovom svetu toliko je vikala da sam u zemlju tela da propadne. Lepo, kaže Elena, veruj mi. Dok nije bilo momčila, nije bilo ni tih gluposti. Ma, znaš šta, oni njoj prete, bre, preko interneta šaljuje neke komentare. Ko? Pa ti igrači. Ja sam tebi lepo rekla da se ona mane tih reality, ali me vredi. Ne znam. Razjebaću ja to sve, ne zvala se ja. Šta radiš, bre, to? Pa jebi ga, ne znam. Pa ne znam, ne znaš, vidi. Bre, ma ne, ne znam, nemam koncentraciju, ne znam da igram remi, bre, i nema mi, Bože. Pa sam tela nešto da te molim. Šta? Pa tela sam da te molim, ako možeš da mi pozajmiš tu inspekciju. Kakvu inspekciju? Pa tu što je našla Gocu. Detektive? Eto. Pa vidiš kako su je našli. Si stvarno luda. Naši oni Gocu. Da ne bi pere, ko zna gde bi moje dete sad bilo. Ajde bre, šta pričaš, kakvi detektivi. Pusti bre. Vratit će ti se Boža, ej, Dano. Pa on da preskoči izbore. Pa njega da su ubili, on bi se vratio, veruj mi. Dobro, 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 polako, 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 šalim se, šalim se. Znaš ono kad imamo predosećaj i tačno vidim šta će se desiti. Ja tako ga sad imam, vratit će ti se Boža, veruj mi. Čekaj, izvijem, sam ili se. Halo, Spasu. A? Šta kažeš? Ne seri. Joj, Spaso, ajde, hvala ti ko bratu. Ajde, čujemo se, zdravo. Šta je bilo? Maro kaže Spaso da je ona travarka, ona Branislava, da je videla Božu da stoji na nekoj prugi. Pruzi? Prugi. Kako mi se videla? Pa kao viziju je imala da je ona prugi, eto pruzi, to, dobro, da. Dobro. E, pa jesam ja luda, sa što verujem u to? Nisi luda, nisi luda, samo si konačno u vezi sa čovekom koga voliš. Ej bre, pa nije mala stvar. Koji ti kučko jedna? Maro, jer dozvoljeno da se ja sad malo smijem, pošto mi nema Bože. Ču nema, ču nema. Pa meni nije bilo ljube bre skoro pola veka, vidi ga sad. Sad ga stalno ima. I previše. Jela, non stop bingede bangede. Sram ti bilo, ti samo na to misliš. Ajde, ajde te nauči pigaš, ajde. No, Bože, me dupe bar za remi. Gde si, ljubo? Eta mi je da čujem šta to Mara mašta i želi, a ja ne znam, pa da mogu da umrem. Ajde da čujem. Da umreš, da je to istina, do sad bi bio prah i pepeo. Ajde bre, čekala te duže nego spavana lepotica. Dobro, Drino, je sad to opet neka od tvojih onih zebancija? A, ne, ne, ne. Ovaj put to je tvoja zebancija i za to ćeš ti da rešiš. Ja da reši? Samo si ti smej, slušaj. To što si ti u vezi sa Marom, to je u redu, to je lepo. Lepo. Ali, brate, nije dovoljno. Nije, Drino. Da ti kažem nešto. Mara je imala jedan san koji ti njoj nisi ispunio. Drino. Pa ti misliš da ja to ne znam? Pa Bog mi je svedok da se kajem zbog toga. Ja se kaješ? Onda ljubu lepo zaprosi. Pred Bogom i pred narodom, kako dolikuje i priliči. Šta je bre, ajde bre, i to sam ti rešila. Smisli nešto iznenadi, jel može? To. E, i da ti kažem nešto, nemoj mnogo da čekaš. Može ona da nađe boljeg od tebe, šta ako se vrati onaj fini profesor, a ti dobro znaš kakvi su ti fini. Če? Stani. Šta? Stani, molim te. Jel ti misliš da bi ona prihvatila ako ja nju? I ja, Drino, hoću. Znaš da ja hoću. Ne bi da nešto pritiskam. Ispadne da hoću pogače preko hleba.
Jo, zemljo, otvori se i progutaj me celo. Vi ste, bre, muškarci stvarno tupavi. Slušaj, Ljupče, žene, oće pogaču preko leba, oće. Ali ti da nabaviš i lebi pogaču. Hoću, hoću. Ajde. Ne, nemoj, molim te, Drino, gdje ideš. Pa sad si mi najpotrebnija. Ajde, bre, nemam ti kad mora pravim izbore. Si ti zaboravio da sam ja političarka, a? Vidi kako sam tebe odmah zapolitičila. I moram da se pravim kad je zaprosiš, da se iznenadim, razumeš, da odglumim da ništa ne znam. Aj, zdravo. Da. E, čekaj, nemoj tu košulju da obučeš kad je prosiš, mnogo je ružna i onako ti se stomak i pantalone da promeniš. Hoću. A možeš i cipele možda neke druge. Ja sam. Treba mi tvoja pomoć. Ja sam rešio da zaprosim Maru. Ne šalim se. Zaprosit ću. Hoću. Šta ti je ko bi bio kad je Mara otišla? Neće tu ništa da bude komplikovano. Ali ja bez tebe to ne mogu. Mislim, jedino tebe imam. Jel hoćeš da mi pomogneš, molim te? A? Glavom si od mene dobila. Ovako mi vraćaš. Umesto da mi pomažeš da napravimo tu konferenciju za mog Božidara. Ti me maltretiraš. Organizuješ konferenciju? To znači da znaš gde je Boža. Jednom u životu me poslušaj, majka. Ostavi pola miliona kući. Pola miliona čega? E, čvaraka, sine. God se je u pravu, ja stvarno treba neki dinar da ostavim u kući. Kakav dinar, majka? Šta pričaš? O čemu pričate vas dve? Da. Treba nešto da mi učiniš. Moraš. Ako ne, tvoj pasoš će noćas završiti u kriminalističkoj policiji. Samo ima jedna promena. Šta je? Naravno, nisi se valjda predomisli. Ali hoću da dignem 500.000 evra u kešu da stavim u slamaricu. Volela bih da mi Filip skine zavoj. Pa ako možete da pitate doktora. Mislim, ja sam njima već rekla da je i on lekar. Da. Nego, jel si ti sigurna? Slušaj, čini mi se da mi treba tvoja pomoć. Značilo bi. Oko čega? Pazi ovako. Ti znaš da ja mnogo radim. Ovde bi se inače sve raspalo bez mene. E pa zato nisam ni otišao u Pariz. Ali sam poslao njih. Oni su tamo i operacija je prošla. Ali čini mi se da sam ih previše puta zvao. Uključujući i Filipa. Nisam znala da je i on u Parizu. Pa da. On je čovek koji me menja.
polako otvori oči. I polako trepće nežno.